Ko se topi, hvata se za pjenu. Над главом се надодају странки. И не валя ми то странки, то ми је више овако дневно политички. Мам да промијеним то нешто. Случи ништо о Мируна, бježи отале, немој ми ти прат ноге. Бježи отале. Чуд је српска смијешна работа. Не зна Србин које какве вјере, стотину ће промијенит вјера да учини што му срце жуди. Не валя ти то српска. Jezbogu mi su pravo. Može mi se desiti da poremetimo diplomatske odnose sa Srbijom. Naprije! Bjeguše! Što je rodine, što je? Jedno Albanci u Klisu. Nose naše kamenje. Aj! Kamenje, mo mi kamenja koliko ti duša oče. Ali njegoše! Ma pusti kamenje, molim ti se. Ajde, bježi otale. Vidiš da pišem pjesmu. Možda ću i knjigu izdat. Bolje knjigu na zemlju. Hajde, bježi tamo. Da sam ono stao, prekide me i zemlji tamo. Zdrav, junače. Zdrav. Gde si krenuo? Idem od njega. I? Kazao sam mu lijepo da Albanci nose naše kamenje. I on ništa. Ništa. Piše pesmu. Aj ti sam, sad ću mi to srediti, ne osi jedi. Da tak ime jedi, zok. Da ne, to je naša kamenja. Niko srećan, a niko dovoljan. Niko miran, a niko spokojan. Sve se čovjek bruka sa čovjekom, gleda majmun sebe u zrca. Dobro mi je ovo zrca. On mora da zapiše. Zapiše na docu. Čim je hemijska. Toliko majmun imamo, morat ću ići u Veneciju da kupim tolika zrca. Ha. Naprije! Šta je junaci, što vas muči? Čuvi ti vladika, eno Albanci u Klisuru nose naše kamenje. A ljudi, dosta s tim kamenjem, imamo ga dovoljno. Što će nam više? Ali njego se! Šta njegu? Šta njegu se? Lepo se vam reku, nemojte me prekidat od 2 do 4. Piše gorski vjerac. Kako da izađem pred ovaj narod brez gorskog vijenca? Nemojte me prekidat, ajde, molim vas. Treba da objasnim sutra. Imamo skup, predizborni. Treba da im objasnim da živimo u jednoj dostojanstvenoj, ekološki čistoj, zelenoj, crnoj gori. A vi me prekidate. Gubim kontinuitet misli. Njegoš, molim vas. Izlazite na. Nemojte me više prekidat, molim vas. Kako ja sada nastajem? Gledam majmun sebe u zrcalo. Dobro je ovo majmun, dobro je ovo zrcalo. Pamtit ću ovu generaciju. A lijepo se tkali. Niši kažem. Šta bilo, Deranica? Šta ste mi se tako pokurili? Ništa, evo, da ono od vladike. Od vladike? Pa šta kažeš vladike? Da ja sam bio da mu kažem lijepo da Albanci nosi do naše kamenje. Albanci nosi naše kamenje? Da, da. A što vladika kaže? Pa ništa, piše neku poeziju. Nije poezija, neki referate. To kakvi referate, to kamenje, to neće nam kamenje, ajde vidimo. Je, je, je. Ajde, ne vidiš, ne vidiš, ne vidiš, ne vidiš. Evo, Jokanoviću, sve sam zapisa. Hvala ti, vladiku. Nema problema, rešćemo za tvoju zemlju, nemoj se ništa brinuti. Polako! Vladiko, vladiko, čuli šta nam sada se, vladiko! Što se događa, junaci? Polako! Polako, ljudi, šedite! Šta je bilo? Čuli ti, vladiko, da nam Albanci nose kamenje? Ej, opet, vi za to kamenje. Pa nemojte me daviti više s tim kamenje. Ajde, molim. Ali, vladiko, oni nose naše kamenje.
Ako nek nose, kad smo mi nesposobni da osnujemo eksport import poduzeće, nek to se Albanci. Dobro, dobro, Njegoše, samo da znaš, pošlije ćeš ti zemlju da obrađuješ.